Naš naredni sagovornik je profesor Svetozar Radišić, koji je najveći deo svoje profesionalne karijere posvetio naučno-istraživačkom radu o neoružanim metodama ratovanja. Dugi niz godina, a među prvima u našoj zemlji, se bavio izučavanjem misli i njihovom uticaju na naš život. Kada sam prvi put razmišljao o tome kakve su misli, zašto su takve, zašto je moguće mislima toliko činiti, zašto su misli toliko moćne, nisam ni pomislio na to da ću ja da pravim nekakve metode. Zaista mi je bilo i strano, čak smetalo mi je kod drugih ljudi koji nude nekakve metode, posebno ona koristoljubivost koja se često pojavljuje, pa vam prodaju nešto što bi trebalo pomogne čoveku, ja mislim da onda to nije nikakva pomoć, nego samo razmena informacija. Bio sam svestan da su misli vezane za dušu i da su one komponenta i psihe i uma, a to su dve komponente duše. Jako je važno razumeti mesto emocije u ljudskoj duši i mesto misli. Emocije su vezane za srce, a misli su vezane za mozak. Dakle, imamo dva organa koje ima svaki svoju ulogu i od njih mnogo zavisi da li ćemo biti zdravi ili ne. Dakle, od naših misli zavisi naše zdravlje i od naših emocija zavisi zdravlje. I zato se često u medicini spominje psihosomatika. To znači da psiha utiče na organizam. Ja sam, istražujući misli uopšte i tu povezanost misaonu čoveka sa kristalima, sa biljkama, sa insektima, životinjama, drugim ljudima i ono kako utiču kristali, biljke, životinje, insekti i drugi ljudi na nas, zapravo shvatio da je moguće pomoći psihosomatski svom organizmu. Dakle, da je, treba shvatiti da je psiha zapravo podsvest i kako mi preko te psihe razdešavamo i podešavamo organizam, onda sam zapravo razumeo da je važno koje to informacije sadrži naša psiha, odnosno naša podsvest. I tragajući za tim metodama kako je moguće čovjeku pomoći, pročitao sam jako mnogo, da kažem, dela vezana za meditacije, za hipnoze i slično, ali ni u jednom nisam našao put do podsvesti. Ja sam, eto, zato je napravio sopstvenu metodu. Put do podsvesti je moguć i hipnozom i meditacijom. Ali tu postoji jedna jako opasna stvar. I u meditaciju i u hipnozu vas vodi neko lice. Vi morate da imate neograničeno poverenje u tu osobu. Da li je to učitelj, guru ili hipnotizer. Dakle, vi morate da imate takvo poverenje da budete svesni da vam oni neće ugraditi neku informaciju u podsvest koja će posle da bude pogubna, jer bi to onda bilo programiranje. I postoje razna vrsta programiranja, na primjer neurolingvističko programiranje koje može biti jako opasno ako ne znamo koga radi. Tako da moja metoda obezbeđuje put do podsvesti lično. I zato sam prvi put nazvao to autohipnozno samoisceljivanje. Šta to praktično? Autohipnozno to znači da čovjek sam sebe hipnotiše, ne hipnotiše ga hipnotizer. A inače, Helmut Hansen, najveći hipnotizer poznati, je uvek tvrdio da on ne hipnotiše, nego da on pomaže da se čovjek autohipnotiše. Što znači da hipnoza zapravo i ne postoji. Postoji autohipnoza. I ja sam onda iskoristio to znanje. Dakle, autohipnozom, a to je procedura otprilike opuštanja tela i od neke vrste relaksacije,
u kojoj se dovodi telo u takvo stanje u kako bi se dovelo i meditacijom ili hipnozom, a onda čovjek sluša svoj glas koji je nasnimio recimo na neki uređaj koji to omogućava, sluša svoj glas, svoje reči, probrane reči i govori svojem organizmu pozitivne reči koje njega podešavaju. Dakle, izlazi iz te hipnoze tako što je u svoju podsvest ugradio takve informacije koje mu pomažu kada se zatvori, uslovno rečeno, ili izađe iz hipnoze da bude promijenjena lično, čak i menja i strukturu svoje ličnosti. Moguće je, recimo, mnoge uobrazilje otkloniti u toj hipnozi.